Povodom obeležavanja 58. godine uspešnog poslovanja i ostvarenih rezultata prethodnih godina, uručeno je i 20 jubilarnih nagrada zaposlenima. Iako je reč o kadrovski stabilnoj firmi, prema rečima direktora komunalca Bobana Tolića, jedini problem ovog preduzeća je zabrana zapošljavanja u javnom sektoru. Kada je stupila na snagu ta odluka 193 radnika, sada smo 153, dakle 40 radnika, manje raznih struktura, dakle nekvalifikovanih, kvalifikovanih, sa srednjom školom, sa fakultetima. Mi ćemo i ove godine verovatno imati pravo da radnicima podelimo neku solidarnu pomoć, što je, kaže, meni onako malo čudno ili dođe malo neprijatno da govorite o firmi koja je uspešna, stabilna, koja investira, a na kraju kažete da, eto, mi radnicima delimo solidarnu pomoć, ali takav je stav i takva je odluka vlade Republike Srbije, tako da će i ove godine biti te pomoći i radnicima će svakako to dosta značiti. To je za nas opterećenje od nekih 12,5 miliona dinara, što nije malo, ali programom smo to predvideli. Kako je najavio Tolić, ovo preduzeće nastavlja sa realizacijom plana i programa rada za ovu godinu, a iz budžeta grada je izdvojeno 36 miliona dinara za investicije komunalca. Ove godine ćemo verovatno, ne verovatno, nego je programski predviđeno da obratimo veću pažnju na prostor oko zgrada, dakle oko onih, oko kolektivnog stanovanja. Nastavit ćemo ovde radove na parku Kaleu, radit će se ta staza pored Bistrice, radit će se još neka rasveta. Bili smo stopirani, da kažem, zbog izvođenja radova na Kulitu. Krenuli smo već sa urezivanjem stabala, pre svega smo bili u obavezi da sredimo drvored na Keju. Pored obavljanja 10 redovnih delatnosti, očekuje se i nabavka novih 120 kontejnera i vozila pauka za parking servis.